Svako ko je vjerovao lošim mislima, bio je oštećen psihički. Ma šta loše ti padalo na pamet, ne veruj, to je laž i obmana. Ništa ne veruj. Tako je bilo i sa mnom. Moj starac mi je govorio da takve misli prezirem. Poverovao sam mu i odmah to počeo da primenjujem. Tako sam se izlečio. Starac Jefrem Filotejski.